Oluja koja je sinoć zahvatila srednji Banat i južnu Bačku kidala je crepove sa kuće, lomila drveće, ali je polomila i 13 betonskih bandera. Dok radnici elektrodistribucije rade na zameni bandera, ljudi kojima je vetar sinoć utarašuje Lemiru nedaleko od Zrenjanina odneo crepove, pokušavaju da zakrpe rupe na krovovima i traže način da zamene polupane prozore, što je za neke od njih veliki trošak. Pola se porušilo, para se nema, materijala se nema, sad šta će biti, kako će, nemam pojma. Da vam ušla voda i unutra? Ovo unutra da vas uda. Vidite kako je to. Može da se crepi? Pa, mogu crepi, jedino kažem, ovaj crep sad skidam sa štale i šupe da pokrijem kuću, pa tu šta bude, bude, kako će biti. Fenik se iskrivio, šupa, kuća u haotičnom stanju, znači, unutra to je kipala sinoć voda, crepovi su bili odneti. Šta da vam kažem, strašno jako. Pado je crep. Grmilo je, kiša je padala, sve mi unutra, sva vrata mi potvaro. Sve, da Bog sačuva, ne znam ni da sam živa bila. Pa, znate, može nešto da se popravi, da se sredi? Pa može da se sredi, da se mete crep na kuću tamo malo što je skinu i šta ja znam šta još može, ne znam. U Novom Beču je zbog oluje izbio požar u trafostanici, a u okolini Žablje porušeno 10 visokonaponskih stubova. U toj opštini kažu da se još procenjuje šteta na domaćinstvima, ali apeluju na građane da osiguraju imovinu, jer, kako kažu, opštinski budžet je mali i ne može da isplati svu nastalu štetu. U oluje je stradao i Institut za ratarstvo i povrtarstvo kraj Novog Sada, gde je uništen jedan staklenik i krov novoizgrađenog distributivnog centra tog instituta. Ovom institutu je zbog njegovog značaja u pomoć pritekla republička vlada. Mogu da kažem da ćemo, naravno sa osiguravajućim društvom i vlada Republike Srbije, intervenisati da se ova šteta koja je procenjena 700.000 evra sanira što je moguće pre. Ministarstvo nauke će sutra poslati interventno 1.000.000 dinara kao prvu pomoć, a na neko od sledećih sednica vlada Republike Srbije ćemo razmotriti dodatnu podršku ukoliko ona bude potrebna. Što se tiče individualnih domaćinstava, Đelić na pitanje da li će se njima pomoći odgovara da za vanredne situacije postoji uhodan mehanizam i da će se to pitanje, kako je rekao, ukoliko bude potrebno, razmotriti. Do tada će meštani iz Renjaninske i Žabaljske opštine, Čenije i Kaća kod Novog Sada morati sami da se snađu za sanaciju štete.